Sa mnom u studiju su novi gosti i mogu vam reći da je sa mnom jedan mlađi, a drugi nešto stariji gospodin. Ono što je karakteristično za gospodina koji je malo stariji, to je da je iza njega višedecenijska karijera, da je sarađivao sa brojnim poznatim ličnostima, da je živa anegdota, jer svakako od njega možemo mnogo da naučimo, ali i da vidimo kako su se razvijele naše poznate ličnosti, ali i naša estrada. Verujem da je i mlađi gospodin od njega mnogo učio, a oni su se zajedno ujedinili na projektu La Fontana i u narednim minutima sa mnom u studiju gospodine Mirko Kodić i mlađi gospodine Nikola Lukić. Dobar dan i dobrodošli. Hvala mnogo što ste danas moji gosti. La Fontana, dobro, već je prošlo određeno vreme, imali ste prilike da saberete utiske, ali gospodine Mirko, hajde prvo vas da pitam, neko ko ima toliko iskustva i koji je sarađivao sa brojnim poznatim ličnostima i odlučio da da priliku jednom mladom gospodinu koji je na samom početku svoje karijere. Kako ste odabrali da to bude baš Nikola? Baš on. Tako je. Pa on je došao u pravo vreme na pravo mesto. Od svih mojih učenika koji sam imao do sada u karijeri, on je najbolji. I na njega računam da će biti jedan sigurno moj naslednik, da će biti veliko ime ne samo srpske, već i jugoslovenske estrade. Sve zavisi od njega, od njegovog razmišljenja, od njegovog programa, šta dalje. Za sad sam jako puno zadovoljan. Vidim ga u raznim emisijama, raznim televizijskim emisijama. Tako sam i ja počeo. Vežba puno, radi na svoju harmoniku, voli je, što je meni najvažnije od svih stvari na svetu. Dobro, Nikola i ja smo imali priliku da razgovaramo nekoliko puta ovde u magazinu i zaista ako vi ste te stručne strane kažete da će od njega biti nešto i čak ne samo u okvirima naše zemlje nego i šire, onda verujem da je to jako veliki kompliment za Nikolu i da možemo u njega da se uzdemo u nekom budućem periodu. A Mirko, jeste vi imali tu podršku na početku vaše karijere? Pa, tad je drugo vreme bilo, tad su bili Ljubiša Pavković, Branimir Đokić koji su radili na RTS-u šefovi orkestra, pa nisu imali vremena za mene, ali pomogao mi je pokojni Boki Milošević dosta kad sam došao u Beograd. Nisam imao takvu podršku kao što on ima u meni. Mučio sam se sam, probijao svojim znanjem, učenjem. Iskreno da vam kažem, blago Nikoli što ima mene kao podršku, da mu pomognem kad je najteže. A bit će takvih situacija sigurno? Pa eto, to su ove situacije sad u tim godinama, kad treba za 3-4 godine da postane ono što ja želim. Ja sam mu pričao od prvog dana, kad je došao kod mene da uči, ja sam prepoznao u njemu veliki talent, veliki potencijal, da će on biti jedno veliko ime na našoj estradi. Ja sam rekao, Nikola, samo nemoj da mi upravljaš obraz, želim od tebe jednog pravog Nikolu Lukića, srpskog harmonikaša, i on je to postigao, ali mora da napreduje i dalje. I dalje vežbanje po 10 sati dnevno. 10 sati dnevno. Da, da. Čekaj, Nikola, ali ti vežbaš po 10 sati dnevno? Pa, dobro, zavisi kako kad, ne baš 10, ali vežbam dosta, generalno, sam i sa svojim orkestrom, pošto imam inače i orkestar. Ajkule. Tako je. Tako da, vežbam dosta, ali sad što Mirko kaže, u današnje vreme je stvarno jako teško napraviti sam nešto, doći do nečega. I stvarno mi je drago što imam podršku u njemu, što se toga tiče, jer danas napraviti sam nešto, pošto je mnogo harmonikaša na ovim prostorima. Sad ima dosta njih što nisu toliko talentovani, to jest nisu napravili nešto toliko od sebe, a sviraju dobro jer nemaju podršku. Ja sam mu 1000 puta spomenuo, pored stvari koje mu ja pokazujem i koje on uči,
on mora da ostavi pečat neki u narodnoj muzici, da komponuje sam svoja dela, što je jako teško. Ja imam preko 143 moja dela, snimljenih za razne produkcije, da se prebaci malo na komponovanje svoje muzike, a ne da bude pripisivačka restavska škola. Da svira moja kola, Kebiševa, Ljubiše Pavkovića, Đokića. To samo mora se svirati. To mora, ali moraš da ostaviš trag za sobom. Ovo je komponovao Nikola Lukić. To je vaš savjet, da. To je velika stvar. Je li bio težak zadatak na samom početku kada ste dogovorili ovu saradnju? Je li si imao tremu? To je, se plaši da li ćeš opravdati očekivanje? Naravno, to je jako teško sad doći odjednom da učiš kod Mirka Kodića. To je bilo nešto za mene nešto veliko u tom momentu. Pa dobro, ja sam... Niste strogi, Mirko, ili jes? Nisam strog, Nije bio strog. Ja vidim odmah šta ko može. I onda ili opstaje kod mene, ili svoje vreme... jednostavno on napusti sam, vidi da nije spreman za ono što mu ja zadam. Mislim, Nikola je izdržao. To je jako bitno, izdržati najteže stvari komu ja pokazujem, da on navežba to kada dođe na sljedeći čas, on to sve uradi pedantno, odgovorno, i njegova porodica se diči sa njim i sa mnom, što sam ga doveo da mu dam parče hleba u ruke, da mu dam profesiju jednu, da bude harmonikaš za sve. Hoćemo onda da mi čujemo kako to zvuči. Kako da ne. Kako vas dvojica kad udružite snage, to zvuči. Ja ću ovog puta tebe da pratim, a ti ćeš da sviraš. Može? Može. Pesma, harmoniko moja, to je moja najdraža pesma, jer ona me učinila velikim, ona mi je dala sve u životu, ova harmonika da lape. Tako želim i Nikoli isto. Da u nekom narednom periodu i on ima svoj zaštitni znak. E sada, mi smo pričali o tim početcima karijere. Vi ste zaslužni, Mirko, za mnoge uspešne karijere i mene interesuje da nije bilo jednostavno ni Ceci Ražnatović kada je počinjala, jer ukoliko sam ja dobro pročitala, na vaše insistiranje vi ste želeli nju da spojite sa čelnicima PGP RTS-a. Oni u početku nisu imali razumevanja, niti su želeli da čuju tako mladu devojku, da je daju priliku. Međutim, zahvaljujući vašoj upornosti, vašoj veri, ona je započela svoju karijeru. Kako je to izgledalo na samom početku njene karijere? Taj cvetak za novetak? Znate šta, ja sam imao neki kredit svoj u PGP RTS-u, s obzirom da sam pre toga počeo da radim sa Šabanom Šavlićem. I tako da sam ja, normalno snimao sam i svoje projekte, i ja sam već bio
formirana ličnost Mirko Kodić u PGP-u i imao sam neke oširene ruke. I ja sam doveo tu malu Svetlanu, Veličković tad, i oni su rekli, pa nije ovo dečje obdanište ovde, Mirko, šta se igraš ti sa nama? Ja sam rekao, ja garantujem da će ovo biti najbolja pevačica Jugoslavije tad. Posle nekoliko dana, rekao sam, ako budem promašio sa ovim projektom, vi odbijete od mojih snimljenih ploča, ja ću da pokrijem troškove PGP-a. I posle mesec, dva, tri, nemam pojma, desio se festival Iliđa, gde je ona osvojila prvo mesto. Sutra dan izašla njena LP ploča, ona je postala mega zvezda u Jugoslaviji, sa 16 godina. A kako ste imali taj osjećaj da će se stvari razvijati baš na taj način? Šta ste to prepoznali u Svetlani Veličković tada? Znate šta, mora da se poklope sve zvezdice. Prvo sam je slušao na moru, sviđala mi se boja njenog glasa, osjećaj prema pesmi, jako malena bila, ona je toliko imala želju za pevanjem, kulturno je pevala. Jednostavno, ona je rođena bila za veliku zvezdu. I ja nisam promašio. Od prve ploče Cvetak za novetak, to je išlo dalje, Lepotan, koji sam komponovao ja. To su sve mega hitovi. Ona jednostavno, šta da kažem, ona je Ceca Rađatović, evo slušam radio, slušam televiziju. 80% ovih mlađih pevačica, ja ne mogu da razlikujem da li peva neka treća, druga ili Ceca. One sve pevaju kao Ceca. Nijedna ne može da odvoji, da nađe neki svoj stil, što mi je jako žao. Jednostavno, ona je probila taj zvučni zid, postala to što jeste, i niko joj ne može ništa. Dobro, danas se mnogo govori o naslednicima. Da li će pokojni Šaban Šaulić dobiti dobrog naslednika? Da li će neki još drugi pevači dobiti adekvatnog naslednika? Šta mi mislite o tome? Da li uopšte možemo na taj način da razmišljamo? Oni pokušavaju to na neki način. Ta kopija je... nije baš... potaman, svaka kopija je loš original. Pokušavaju mnogi da sviraju kao Mirko Kodić, kao Kemiš. Međutim, najbolje bi bilo za svakog od njih, da li je u pesmi, da li je u instrumentu, da pronađe svaki čovjek sam sebe. Da bude autentičan. Tako je. Pa neke... neke to da ne bude toliko virtuozno, da ne bude toliko, ali da ima svoj stil, da ga prepozna neko. Ja se sećam moja majka, kad sam ja bio mali, imao sam 12-13 godina, tek sam počeo da učim harmoniku, tada nije bilo televizora, pa na radiju, u stvari bilo televizora, da, pa na radiju kaže, Mirko, ovo svira onaj što se stalno smeje. A to je bio Branimir Đokić. Znači, on je svirao jedan poseban stil. Onda kad sam došao ja sa jednim novim stilom, sa prvom pločom sam postigao
veliki uspeh i tako je išlo sve to. A zašto vas je kritikovao Ljubaličić? Šta se tu na kraju desilo? Da ste vi, da kažemo, rešili te vaše nesuglasice? Ma kako da ne, ja i Ljuba smo veliki prijatelji. To je bilo... On mi se posle toga izvinuo, ja sam rekao, ma Ljubče, nema problema uopšte. To je moment njegove neke slabosti, nešto se izvinuo i ono, piju, nešto spomenuo. Ja sam komponovao za njega i pesme i pratio ga na festivalu Iliđa i sviramo i dan danas. Evo, pre nekog vremena svirali smo u Hajetu zajedno. Mislim, mi smo godišnjaci, mi smo prijatelji. Ali, znate kako, estrada je estrada. Sve je dozvoljeno. Ma, sve je dozvoljeno. Ima i težih slučajeva nego moj i njegov. Drugo, mi smo u tim godinama kad znamo da praštamo jedno drugom, kad smo... Normalni ljudi, je. Dobro, tu nešto ne dopuštate ego preterano da odradi svoje, pa onda je u redu reći izvini. Ma da. Hajde još nešto da čujemo šta ste nam pripremili za danas. Ajde, Nikola. Čast. Nikola, hajde i tebe da priupitam nešto. Evo, Mirko je posavetovao lepo da prosto trebaš da budeš autentičan i da se izdvojiš kao Nikola Lukić. Da li si ti razmišljao upravo to, o komponovanju, o saradnji sa nekim našim... Pa jesam, naravno. Sad, što se tiče tog stila, sad kažemo, svako ima neki svoj stil. Kemiš, Mirko, Branimir Đokić. Ja nešto pokušavam da napravim između. To svakako treba vremena da dođe. I sad ne mogu da kopirati Kodića. Mene znaju po Kodiću, ali ja nosop nešto pokušavam između da napravim. A što se tiče komponovanja, napravio sam skoro neko kolo koje treba da izbacim za par dana. I snimio sam ga tako da ono je na osnovu, mislim, ideja od pesme, od Ipčeta. Činio sam čuda. Odlično. Tako mi je prvi deo, posle toga sam sam nešto iskomponovao, ali uglavnom pokušavam da napravim taj neki stil, da budem prepoznatljiv. A sa kim bi sarađivao od naših pevača i pevačica? Sa kime sam sarađivao? Sa kime bi želeo da sarađuješ, da komponuješ za nekoga? Pa ne sam sa kim sarađivao. Jel imaš takve želje zapravo? To nikad nisam razmišljao na tu temu, ali moram da razmislim malo. Je li to dobar korak u razvijanju karijere, Mirko? Šta mislite? Pa jeste, ali mora da misli na sve to. Mora da misli na komponovanje svojih dela, mora da krene da komponuje pesme za druge pevače, da se razvije kao muzička osoba, kao čovek koji je predat 100% muzici. Na početku karijere nisam ni ja komponovao dok nisam oformio sebe kao solistu. Evo, ja sam zadivljen kako je on odsvirao ovo, ja sam to tražio od njega i drago mi je što
ima lepu tehniku, što virtuozno svira, ali komponovanje je jako bitno. Ja ću ga savjetovati, pokazat ću mu i to kako se to radi, na koji način, da ne bude kopija nečija, nego da pravi jednostavno neke pesme u nekom njegovom duhu, primjer radi, uzme neki kraj, on je iz Valjeva, pa recimo sa te teritorije da unese u narod duh tog podneblja. Kao što sam ja sa Resave dole, pa sam napravio neke pesme koje su ostale u narodu. Ja mislim da hoće, on je mlad, jako puno mlad. Ima vremena, on ima 20 godina. Pa do 25. godine shvatit će mnoge stvari. Ima vremena još nekoliko godina. Još ne zna koliko je muzika prostrana, koliko je muzika široka, šta sve postoji u muzici. Za to treba vreme. Kako ne? I meni je žao što mi danas nemamo toliko vremena da i duže razgovaramo, ali želim da mi obećate da ćete doći ponovo i da ćemo ponovo pričati o nekim novim temama i nadam se da ću i sa Nikolom jednog dana moći da priupitam o mnogim bogatim stvarima iz njegove karijere. Pa ja bih volio da dođem, znate kad? Pošto sam ja čest gost ovde, kod vas na Grandu, i jako mi je drago. Volio bih da dođem, da prisustvujem kad bude on snimio to njegovo kolo što je on izmislio i volio bih da slušam ja i vi šta je on to uradio. I da uživate, jel tako? Hajde i ja da uživam za sam kraj, jel ste nas spremili još nešto da odsvirate? Pa može. Eto, i onda da se pozdravljamo do nekog narednog puta. Hajde. Sestra Kani, brata na večera, koja meni se sviđa puno, koju volio Šaban da peva na svakom koncertu i ja na svakom koncertu mom uvek sviram ovu pesmu. Da, lepo je što negujete to sećanje na njega i on će sigurno zauvek ostati upamćen zahvaljujući svom glasu i svojim pesmama. Tako je. Hvala mnogo što ste bili danas moji gosti. Zakazujemo novo druženje gde ćemo se naravno dotaći nekih drugih tema. Hvala danas na odvojeno vreme. Hvala i vama na pozivu, vi ste divni, lepi, pametni i želim vam puno uspeha. Hvala najlepše. Hvala, mnogo me znači te reči. Gospodin Mirko Kodić i Nikola Lukić su bili sa mnom u prethodnim minutima. Idemo kratko na reklame i do 15 časova družimo se u Grand Magazinu.